Drage Škorpije, dobrodošli. Ove nedelje vi, dragi moji, dobijate interesantnu vest ili informaciju vezano, možda samo glas, od neke vama drage osobe, osobe za koju ste vi vrlo zainteresovani ili ste već u nekoj relaciji romantičnog tipa. Vama je ta osoba jako bitna, mnogo vam se sviđa i sada vi ili čujete glas od nje ili čujete nešto o njoj. To će nekako uticati na budući tok vaše veze. Dosta vas će sad biti onako naglašenih strasti i bit će vrlo posvećeno svom partneru. I baš ćete vremena onako i energije ulagati u vašu relaciju. Možete osmisliti neki zajednički izlazak ili neko zajedničko provedeno vreme. Učinit ćete lepo nešto za osobu koja vam je draga. Bavit ćete se time sada. Oko vas postoji osoba koja je malo neozbiljna ili vam tako deluje. Međutim, osoba vam je jako verna. Verna u smislu partnera, u smislu dobrog prijatelja i tako dalje. Dosta vas, drage moje Škorpije, će u ovom periodu imati ispunjenje neke želje. I čitav ovaj period, dakle ovi dani koji su pred nama, će u stvari vam ili doneti neki poklon u vidu ono dar sudbine ili neka prijatna iznenađenja, prijatni momenti, ili ćete baš onako imati ostvarenje neke želje. Možete dobiti i onako na poklon nešto što ste želeli. Neko vam to može dati. Vidim da ste dosta okrenuti i nekim novim stvarima. Međutim, ovdje pravite jedan lep spoj starog i novog. I to može da se odigra na bilo kom ono životnom polju. Ali, generalno, postoji dobra komunikacija i međugeneracijska, na primjer. Ono, između vas i vaše dece, vaših roditelja ili sa osobama koje su od vas starije ili mnogo mlađe. Poslovno novac vam stiže i koristite ga za ispunjenje vaše želje. Moguće da vam stigne neki poklon ili dar koji će vas mnogo obradovati. Bit ćete onako bogatiji, što bukvalno ono tipa novcem bogatiji, što emocionalno ili u nekom drugom smislu bogatiji. Ispunit će vam se želja i bit ćete onako sretni. Dosta vas će baš onako biti zadovoljno sa emocionalnim konekcijama koje imate. Znači, vaši prijatelji, vaši članovi porodice su ti koji će vam značiti puno ove nedelje, koji će vas obradovati na neki način i vama će onako biti puno srce. Baš ćete se osjećati bogatom iz tog razloga baš što imate te neke kvalitetne ljude u vašem životu. To može biti i na poslovnom planu također. Možete dobiti neki novi posao, priliku za zaradu. Neko će se pokazati kao sjajan saradnik, kao dobar kolega, pružit će vam podršku. Bićete zadovoljni, dakle, generalno konekcijama u vašem životu. I na poslovnom polju također. A poslovno se neki od vas pitaju da li da započnu novi posao ili ne i da li da se okušaju u tim nekim novim vodama koje su ispred vas. Znači, možda planirate da se ili zaposlite u nekoj grani kojom se ranije niste bavili ili da sami počnete da radite nešto, tipa privatni posao, dodatni posao, a niste do sada imali nekog bitnog kontakta sa tom vrstom posla. Pa sad na vama je da odlučite da li imate dovoljno ovako snage i to. Vaša intuicija će vam dosta pomoći u tome. Verujte svom nekom osjećaju. Sad, pokušavam da vidim da li je taj neki novi posao dobar za vas ili nije. Sad, opet, to je vrlo individualno i tako, ali eto, ono što vidim to je da će vam tu biti bitna saradnja sa drugim ljudima što se tiče tog novog posla koji vi pokušavate da pokrenete. Ako ste u toj priči, može ovo da se odnosi na vas. Znači, bitna vam je saradnja, pogotovo ako radite sa nekim drugim ljudima, sa jednom ili dve još osobe. Posao će zavisiti od toga koliko vi poverenje imate u te osobe i u njihove sposobnosti, to jest koliko
oni mogu da, jel, odrade svoj deo posla, koliko oni o tome znaju ili koliko mogu i umeju da se tom poslu posvete, toliko će taj posao biti uspešan. Za vas će to svakako biti interesantno iskustvo. Neće uvek biti prijatno, imat ćete tu dosta nekih, ono, da kažem, sitnih razočarenja, povređivanja, neće to baš ići sve tako glatko kao što mislite. Naići ćete na neke prepreke, nešto vam se neće dati, nešto će tu ono šlajfati u mestu, nikako da krene. Znači, tokom tog vašeg puta bavljanja tim novim poslom. Ne mogu reći da je on potpuno neuspešan, jer u tom poslu ima dosta novca koji može da se zaradi. Ali, kažem, od vašeg saradnika će tu ono baš dosta zavisiti. Tako da, pronađite dobre, adekvatne saradnike. Ako, kažem, radite posao sa još jednom ili dve osobe. Ako je to nešto što vi sami i samostalno trebate da radite, znači ta vrsta nekog novog poduhvata, u tom slučaju budite spremni da malo odskačete od svoje okoline i da, dakle, to nešto će, gledat će vas čudno, znači malo ćete biti čudni vašoj okolini. Znači, ako vaša okolina, ako vam ne bude smetalo da vas neko posmatra, ono, kao da vas ne razume i to, onda u redu. Ali ako niste spremni tako da baš odskočite od svoje okoline, onda ono, razmislite malo još ili ono, šta god. U svakom slučaju, eto. Toliko od mene za ovu priliku. Ma da kažem, ima novca u tom poslu, nije da nema. Eto, toliko od mene za ovu priliku, drage moje škorpije. Ja vam želim svako dobro. Hvala što ste odgledali ovaj video.